do posle ovog filma Park iz doba Jure imamo film U mojoj glavi, to je 3D film od 18. do 24.6. posle 25.6. do 1.7. je film TED 2. Posle toga idemo na, da kažem, na kraći odmor, pa negdje krajem jula ćemo krenuti sa novim projekcijama. Vidjet ćemo, bioskop neće biti svakako kao do sada svakog dana, odnosno neće biti cijela nedelje, bit će od četvrtka do nedelje. Vjerujem da ćemo imati dosta interesantnih filmova, naravno sve ono što tokom leta bude se pojavilo u svetu, bit će i kod nas. Pokušat ćemo, naravno, obećali smo to još ranije, da probamo da dovedemo i neki od filmova koji su bili u nekom u prethodnom periodu, pogotovo naš film kada su košarkaši u pitanju, samo to očekujemo da se pojave i glumci, znači kada malo oni snimaju neku seriju, tako da trenutno nije to izvisno kad će da bude, ali znači kada glumci budu sposobni, budu u mogućnosti da dođu u Pirot, dovešćemo i taj film, bit ćemo prvaci sveta. Naravno, planiramo još puno i dečijih filmova, planiramo i ovih, da kažemo, ozbiljnijih filmova i verujem da će bioskop nastaviti sa radom ovako kako je radio u prethodnih 2 mjeseca. Verujem da ste zadovoljni interesovanjem za bioskop od kako je renovirana sala. Što se tiče toga, zaista smo i više nego prijatno iznenađeni kada je bioskop u pitanju. Došli smo do toga, kada je neki 7 godina u Domu kulture, do sada se zaista nije desilo. Postoji priča ranije kad su bili one neki naši filmovi, Zona Zamfirova i neki drugi, da se tražila karta više. Ja za 7 godina koliko sam ja u Domu kulture nikad se nije tražila karta više. Sada smo došli do toga kad je bio film Sunđer Bob, bukvalno je rasprodata cela sala, što je zaista nam je drago i zbog toga smo na kraju krajeva i ušli u tu priču za renoviranje sale i očekujem, da kažem, i ovi filmovi, sem tog filma Sunđer Boba i ostali filmovi su dosta dobro posećeni. Znamo da cena karte nije baš jeftina, ali nažalost to ne zavisi sve od nas, znači cena karte zavisi od distributera. Pokušat ćemo da vidimo ako možemo nešto da uradimo sa nekim porodičnim kartama, ali dobro, o tom potom. U svakom slučaju, pozivam i dalje naše sugrađane neka dolaze, zaista je zadovoljstvo gledati ove filmove u 3D tehnici, pa čak i ove koji nisu 3D filmovi. Zaista je i ozvučenje, i platno, i projektor, sve je na najvišim svjetskim nivoima i stvarno je uživanje gledati te filmove.